poštovani predsedniče Privredne komore, uvaženi privrednici, dragi gosti. Lepo je ovde i lepe su nam prostorije, ali mnogo važnije od prostorija jeste sva logistika koja se pruža privrednicima koji bi trebalo da ostvare kontakte i sa predstavnicima Emirata, ali i svih drugih zemalja, dakle, ljudima da se naprave biznis to biznis kontakti, da se napravi što je moguće više dogovora, poslova da se sklopi, ali i prijateljstava, zato što nekada nije moguće da sklopite odmah poslove, nekada imamo naše probleme, nekada postoje objektivni problemi, ali i za godinu, i za dve, i za tri to prijateljstvo doneće rezultat i siguran sam da ćemo uspeti da napravimo nešto što je opipljivo za naše ljude i za našu zemlju. Nekoliko stvari koje su za nas ovde važne. Emirati su istinski prijateljska zemlja i čini mi se i dobar trenutak da pokušamo da i deo naših poljoprivrednih i industrijskih proizvoda nađe svoje mesto na tržištu Emirata, ali rekao bih ne samo Emirata, već i Bahreina, i Omana i nekih drugih zemalja, dakle, u regionu, ali da pokušamo dalje da se širimo prema Aziji, Srednjoj Aziji i Dalekom Istoku. Odavde možemo da napravimo i dobar proboj ka Indiji, ali i Narodnoj Republici Kini, Pakistanu i mnogim drugim zemljama. Mi ćemo da imamo, po ovom govorim, zato što i sami dobro znate sa kakvim problemima ćemo sada se suočavamo, o čemu za divno čudo svi u celom svetu ćute. Dakle, ne moram vama da govorim koji se bavite privredom i znate da postoji trenutno ubedljivo najveći problem, veći od korone za privrednike i za sve, ako je to moguće reći, jer u koroni gubimo živote, ali pričamo o profitu, pričamo o novcu i ekonomiji. Dakle, u tom smislu, najveći problem za celu Evropu, a čini mi se za ceo svet, počinje da predstavlja energetska kriza koja je najveća u poslednjih, koliko, Marko? Mislim, 20-30 godina. Možda svih 30 godina i to sa nesagledivim posledicama. Sada se vidi da smo za jednu stvar bili u pravu, što će nam malo pomoći, ali ne do kraja, i mi smo ponosom, to mogu da vam saopštim, da smo juče pustili gas kroz Srbiju. Mi na dnevnom nivou uzimamo oko 6 miliona, 6,5 do najviše zimi 8,3-8,4 Srbije, zbog cene gasa koje, ja mislim, samo u Nemačkoj je otešla 264% od početka godine. Cena struje i zbog gasa i zbog toga što se radi proba za Severni tok 2, a nije radila Javala Evropa prolaz, otešla 14% u poslednjih nedelju dana samo u Nemačkoj, u Britaniji. Sve fabrike hoće da napuste zbog nenormalnih cena električne energije. Naša cena na berzi je veoma visoka, mi subvencionišemo za ljude i držimo je da je prodajemo ljudima na najjeftiniju struju u Evropi, dakle, ali gubimo ogroman novac na tome, to ljudi u Srbiji treba da znaju. Dakle, istovremeno ne znamo šta da radimo za fabrike, jer će nas bukvalno ubiti cena struje na berzama, želimo da fabrike i investitore sačuvamo u zemlji. Zato nam je vaša aktivnost potrebna. Svaki posao koji donesete u zemlju, sve što možete da donesete u zemlju, važnije nam je nego ikada. Svaki dinar koji donesete u zemlju, svaki dinar izvoza koji napravite nam je važniji nego ikada. Mi ćemo sad, probat ćemo, napravimo sa Privrednom komorom i sa Vladom Srbije poseban tim koji će uz Ministarstvo energetike, naravno, da se svim tim bavi, jer pred nama je, čini mi se, kriza nesagledivih razmera i pitanje šta će sve u Evropi da se zbiva tokom zime i ko će da se smrzava i kolike će cene da budu i koje će sve fabrike širom Evrope da se zatvaraju. I situacija je mnogo gora od ovoga što sam ja sada predstavio, ali verujem da ćemo imati snage da se sa svim tim izborimo. Da ne bih o tome gnjavio, to je jedan drugi posao. Ovde je prilika da od naših konditorskih proizvoda do naše vinarske industrije da uradimo sve što možemo, da ponudimo sve što je moguće, dakle, do naravno IT sektora, visoke tehnologije, saradnje u oblasti veštačke inteligencije, poljoprivrede, pa i energetike, nisam slučajno to govorio, jer ako ćemo da radimo sa Amerikancima,
vetroparkove i solare, to možemo da radimo i sa Emiraćanima i to bez PPA-a i feed-in tarifa više, dakle, nego na tržište, pa da izlačimo što je moguće više, da bismo mogli što je moguće bolje da balansiramo našom energijom u budućnosti. U svim oblastima smo spremni na saradnju. Ja vas molim samo da se borite, to je moja molba, da to što vi zaradite, ja vam želim da zaradite i da zarađujete više nego što ste ikada zarađivali, a sve što zaradite, to je čisti ćar za našu zemlju. Čisti ćar za našu zemlju i sve što donesete u zemlju i sve što izvezete od robe, usluga iz naše zemlje je od izuzetnog značaja, posebno u ovom vremenu. Ako mi kao država možemo još nešto da pomognemo, za svaki kontakt, Marko, stojimo vam na raspolaganju, vama, kao Privrednoj komori, svim ljudima ovde, dakle, i ja sam mislio da su u istim prostorima ili da su bliže, ali iskoristite sve, dva dogovora, tri dogovora, važnija su nam od cene koju ćemo da platimo za prostor, koji mislimo da dugo čuvamo ovde i u samom selu, Expa i ovde u Business Hubu, dakle, zato što vrata istoka se polako i sve šire otvore. Ako nam pogledate strukturu investicija, prvi put ove godine, u prvi devet meseci imamo oko 2 milijarde i 900 miliona, dakle, dolazimo na najbolje godine, ali nam se promenila struktura. Promenila nam se struktura. Sada prve dve ili u prve tri kompanije su prve dve iz Kine. Dakle, što nam nikada ranije nije bio slučaj. I polako nam dolazi sve više kompanija sa istoka i dalje, naravno, dominiraju Nemci, dominira Evropska unija, ali se polako struktura menja. I to je zato što zbog korone nije bilo toliko investicija sa zapada i nije bilo ni na samom zapadu, niti bilo gde drugo. Zato smo svoje dobre odnose iskoristili, pa nam je dobar deo investicija stigao iz istoka. Otvarajte vrata Srbije, privlačite sve koje možete da bismo mogli da zarađujete, da bi zemlja mogla da ide napred, jer mnogo, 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 mnogo se plašimo ovog energetskog udara. I sad bih pitao sve one stručnjake što su govorili, zatvarajte ugalj, karbon takse i sve ostalo. Sad nemaju struju, ne znaju šta će da rade za mesec dana sa sobom. Mi ćemo struje da imamo, samo je pitanje po kakvoj ceni i koliko ćemo para da izgubimo. A pitao bih sve sad lepo što su nam pričali te bajke o tome kako nam ne treba ugalj, kako zatvaraju nuklearke, kako zatvaraju sve živo, pa nemaju ni gasa, ni struje. Nije važno. Srbija će da se izbori, napravit ćemo najbolji mogući tim, uradit ćemo sve što možemo da ljudi ni u čemu ne oskudevaju, a vas molim da svojom snagom, da svojom energijom, jer vi privrednici ste ti koji zemlju vučete napred, da pomognete Srbiji i da guramo napred, da kao što smo mogli da se pohvalimo svojim rastom, a želim da vam kažem da sada imamo potvrđeno da ćemo imati minimalno visoku osnovicu mi se dana. Evo visoku osnovicu mi se dana. Evo visoku osnovicu mi se dana. Evo visoku osnovicu mi se dana. Koja je minus 0,0999999 prošle godine. Možete vi da imate 7,5% ako imate 10 u minusu prošle godine. Ali je mnogo teško da imate 7,5% ako imate samo minus 0,9. Dakle, veliki uspeh Srbije. Potrebna nam je vaša dalja podrška i za to ćete imati veliku podršku države Srbije. Tražite od nas što možemo da pomognemo, mi ćemo to da učinimo. Izvini, Marko, što sam ugnjavio. Hvala vam još jedan put i čestitam vam otvaranje Biznis Haba i srećan rad. Hvala vam.